Здравствуйте, мои люди. Добро пожаловать у Roblox. Сегодня будем играть в игру у Roblox, которая называется Avatar. The Four Nations. Как вы знаете, эта игра в одном чертану называется Avatar. Не знаю перевода. Забыл, как идет на сербский. Как это называется на сербском. Ali imam i srpski prevod. Gledao sam da. Pa mi je pao interesantno. Pa sam za to. Odločio da igram ovo. Igrao sam ovo i pre, tako da sam postao mnogo dobar. Dobar sam u vladanju zemljom, vazduhom i vatrom. Sad pravim strategiju. Ovdje ima previše ljudi. Sad samo malo. Ću napravim prvi napad. Vidjeti korak. A kao što vidjeti, ja sam nivo 4. Umri! Ha! E djetinja! Učer! Jako brutalno. Jedi pasulj! A nećeš. Dvoje mogu da igraju istu igru. Pojedi čorbu bre. Zašto je ne jedeš? Zdrava je za tvoje kosti. E te ti. I ja to mogu. Gdje? Na šta? Gotovo. Njut! Hđa! Jedi prašinu moje besi! Ljutosti. Šta ti to radiš? Bog zna. Ali moraš da umreš zbog toga. Ops, mikrofon sam zapečio. Idemo ovako. Sada. Okej. Aha, znam. Ovako. Pa sad. Ne. Kako neće? O-o! Hajde, zašto neće? O, tartar sos! Čekaj, pa nemalo ovako. Plan B. Sada verovatno radi. Evo ga, kamenčuga! Ili ti? Stena! Jedi ovo! Nisi ništa opasan! Da znaš! Bio sam ovdje vekovima više od tebe! Samo 4 vekova. Znaš šta? Kraj! Gotovo! Kraj! Kraj! Ti nisi za ratnika! Ti si loser! Jesi čuo? Hvala. Tartar sos! U redu, sad ću biti vladar Valdohom. I tu sam dobar. Ubio sam skoro 3 ljudi sa ovo. O, ali kad imaš moć, treba da ih upotrebljavaš da ubiješ nekoga spasiš. Ima mali lag, tako da ću da resetujem i da pokušam ponovo. Imam tu. Idemo u... Ne predaje... Pravi ratnik se ne predaje tako lako. Neka svako zna. Kam... Ne, ne, to ta dva ne radi. Ali umi radi!
dođi do mene. Ja te se ne bojim. Imam moći za dokaz. Dok ja tu stojim. Svi ne se boje. To. Nje. Biha. Ovo je moje. No da? Ne. Ne znam kako da ovo. Ne stani! Oh. Glupi vladari zemljom. Ili tako reći. Kraljevi kamenja. Tartarsu. Ajde. Šta? A, u redu. Čuo sam kao up. A to je blok. Ta ha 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 ha. Nee. U redu. Lighten me, ne. Ne. Crkni, pukni. Izvinite. Za mikrofon. Izgubio sam koncentraciju. Treba će mi koncentraciju u sljedećoj borbi. Tako da kad završimo ovu borbu, ću ja pričam. Ja sam sada vladar vatrom. Kao što sam rekao, dobar sam u ta tri elementa. Tako da ću boriti se u i treba mi koncentracija. Hvala. Ništa opasni, ja sam taj, gospodar vatreni, ne, o veliki vladar vazduhom, pritam sam sa sobom, jedi prašinu moje besi, ma daj, zašto me besliš? Bit ću ništa. Ne. Tartarsos. E pa dobro. Kralj kamenja se ponovo pojavljuje. Idemo. Stop, ne. Ovo je rat. Ovo znači rat. Rat koji ne završava. Tako što kaže stop negunski. Nego na španski! I ja se ne predajem tako lako! Tako da znate! Šta pitaš? U redu. Vreme da se odradi nešto desno. To je najjači napad koji sam imao. I dalje ne radi. Ajde više. Povlačenje! U redu onda. Uđi! Hoćeš tako da se igraš? Igramo se.
Ajde još samo jednu borbu i gotov video. Jedi mi vetar! Ne! Izgubit ću... neko me pita za tim, ja ću kaži sure. I am the air blender. Blender. Uđe! Air blender znači... Blender, bender. Airbender znači vladar vazduhom bukvalno. Au! Kako se usuđuješ? Ti bi trebalo da se bojiš onoga što ne vidiš. Ti u tom slučaju vazduh. Umri vriše! Vriše. Hnje! Prokleta bila vatrica. Sad ću da je ugasim. Vidjet će, bre, oni misle da su nešto posebno. Čekaj malo. Neeeeee. E pa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Djele kratka, pošto ne želim da napravim video toliko duge. I da, ovo je bio Roblox Avatar The Last the Four Nations. I da. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio i vidimo se uskoro. Ćao!